Nenad Paunović je čovjek koji živi u Pirotu, 320 km od Beograda, najmanje, ali u realnosti tih 320 je 3320, to u ovoj političkoj realnosti, u društvenoj realnosti. Radi u mediji, vodi mediji koji je mali u odnosu na Evropu, u odnosu na čak i za Srbiju, to je regionalni mediji. Ja znam kako izgleda raditi u manjem mediju i biti u konfliktu zbog toga što pošteno, iskreno, istinito radite svoj posao. Radio sam kao urednik u televiziji Soko Banja. Nekima je poznata moja sudbina, možda i nije. Bio sam godinu dana u zatvoru 99. zato što smo se pobunili protiv Saveznog inspektora za telekomunikacije koji je zatvarao tada Soko televiziju. Šta da vam kažem, ja neću da zaboravim onaj decembar i onaj amonijak kada je cela država se pitala šta je i da nije bilo Nenada, mi ne bi znali šta se dešava, jer naravno ovde samo vlasti sve znaju i sve najbolje znaju, što nekad jeste, ali kao što vidimo, vrlo često i nije. Ja mu želim svu sreću u radu, da ima što manje ovakvih stvari, da počnu i neke lepše stvari da se izveštavaju, ali to naravno zavisi od situacije, jer novinar je čovek koji će izvestiti onako kako je. Bar su nas tako učili i voleo bih i nove generacije mladih novinara ne podlegnu baš svakom talasu senzacionalizma i tabloida. Nije sve zadruga, nešto i pravi život. A samo od tog pravog života zavisi i Pirot, i Beograd, i London, i bilo koji grad ovaj na ovom svetu. Znači, ako ljudi imaju prave informacije, onda mogu da reaguju, onda će reagovati na pravi način, izbeći će se i žrtve ako su to neke nesreće i izvući će se pouke za sledeći put. Ja nikad nisam razumeo skrivanje činjenica kad su takvi događaji u pitanju. Mene su učili u kući i na poslu i stariji novinari da kada imate tako nešto, onda izvestite da ljudi znaju stvarno šta se dešava. Neko možda to ne ide u prilog, ali to nisu ljudi koji bi onda trebali da budu ni u vlasti, a kamoli na bilo kojoj odgovornoj funkciji u nekom preduzeću.